Nakon zastoja zbog velike hladnoće, radovi na rekonstrukciji centra Vojke su u punom jeku. Mehanizacija i radnici Srem puta su na gradilištu, a vidljive su konture kružnog toka. Građani koje smo zatekli jutros u centru Vojke pozdravljaju radove i očekuju da će nova raskrsnica doprineti odvijanju saobraćaja. Biće to jako lepo, mislim, mnogo bolje nego pre. Jer bio uvek problem, tu je škola, bilo je puno prolaznika, prosto uvek je bio zastoj neki. Baš je fino, baš ovako i treba jedno mesto ovde da ima, tako da bude lakše i ljudima i u saobraćaju i sve. Jako je fino i svi su građani zadovoljni sa ovakvim radovima, samo što je zimski period, pa ne može to tako brzo da ide. Meni se čini da to sve ide kako treba i da će to brzo da se završi i bit će lepo. Kolovoz ulicama koje se koriste kao obilaznice je uglavnom oštećen, bankine su pod teškim kamionima polegle, na asfaltu ima neravnina i rupa. Jedna od njih je i ulica Milorada Đorđevića Nešina. Građani s pravom očekuju da oštećenja budu sanirana i ulice vraćene u prvobitno stanje. Očekujemo da će se popraviti u najskorije vreme, tako je rečeno. Tako smo čuli iz opštine, od predsednika i mi se nadamo tome, jer ovo je propast. Ovdje ljudi otpadaju auspuci, otpadaju karterice, lome, sve živo. Na sedaju ljudi, ne vide uveče, ne vidi se ovo ništa. Treba da se popravi, pogotovo tamo na čošku, na glavnom putu. Ono ne mora se prolaziti uopšte. U razgovoru sa Aleksandrom Opačićem, glavnim i odgovornim urednikom radio televizije Stara Pazova, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je obećao da će u tim ulicama biti postavljen novi asfalt. Građani tim ne treba ošto da brinu, znači čim se završi da više ne bude potrebno to kao obilaznica, jer naravno te ulice nisu ni planirane, ni projektane za ovako velik, visok saobraćaj, odnosno veliki broj vozila, bit će popravljene i bit će vraćene, ne u prvobitno stanje, nego izgledati mnogo bolje što izgleda. Znači potpuno će biti urađen novi put u tim ulicama. Predsednik opštine je također najavio da će biti sanirane ulice koje su asfaltirane pre nekoliko godina i koje su delimično oštećene. Također je rekao da će ovih dana biti raspisani tenderi za rekonstrukciju centara Krnješevaca i Surduka i da su projekti spremni.